bolje vas našao. Zanjo, jesi dobro, jesi spreman za reality posle toliko godina? Spreman sam, evo, večeras sam, da, u stvari danas sam u karantinu našao novu devojku, verovatno ću se opet ženim šesti put i to je to. Čekaj, ko je ta devojka? E, pa to ćete vidjeti. Marija. Marija? Da, da, Marija. Kako je, je to ono što je polu Jordana? Iz Jordana, da, da. U, Kovrđava, voliš Kovrđava. U sada živi. Da, da, da. Kako je došlo do Varnica, do veze? Pa neka fluido, neka, jednostavno se neka fluido sjavila. Dobro. Neka fluido. Ste se poljubili? Nismo, ne. Ja sam se nju zaljubio, ona još ne zna šta će biti. Vidjet ćemo se. Si priznao da si zaljubljen? Da, apsolutno, pa ja sam ovaj konkretan. Kako je reagovala? Pa normalno, vidi ona meni potencijal jak. Jel ti ispričala nešto iz detalja, od detalja svog života? Znaš kroz šta je sad prošla, Marija? Pa ne, delove neke da, ali pričat ćemo večeras. Marija jako težak život imala. Pokušala je i da se ubije, imala je metastaze po telu. To mi je rekla, to mi je rekla. Kliničku smrt. Da si izborila sa tim, imala kliničku smrt. Kliničku smrt, da, ali to nisam znao da je ovaj... Htjela se ubije. Da, zbog, jer je baka njena vršila nasilje nad njom, pa je zbog toga pokušala da izvrši samoubistvo. E, pa da, pa to ću ja poraditi. Nije ona, nije baka vršila nasilje. Ne, to je i ona meni, Marija to meni isto rekla da zna. Da, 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 ima neki detalje, okej, okay, upravo ste, ima ti detalje da mi je rekla, ali mi nije rekla to da je htjela da se ubije. Ali dobro. Da, meni je čak rekla da ima i izveštaj od lekara gde kad je išla kod psihijatra. Pa verovatno da su neki, bake, to su verovatno... Je li ti pričala o odlasku Jordan nakon metastaza i tako da? Pričala mi je za taj kancer, da je imala neke metastaze i vidim, kaže da nikad imala dečko u životu i to. Ja pitam, misli u LGB populaciji, ja nemam ništa protiv njih, čak i ja možda zamolim LGB populaciju, duže se snima. Ovaj, pa nije smešno. Nije. Šta ima dobro, dobro. Ovaj, ali ovaj, kaže mi da je još, ne znam, da nikad nije momka imala sad. Ja ću pokušati da vidimo šta možemo tu uradimo, da ispravimo tu njenu, ne znam. Ima neku blokadu jednostavno, koju ja mogu da rešim. Dobro, da je opustiš malo, verovatno da ti se prepusti. Da. Da nešto više. A ovaj neca mali, Peca, kako se zove, Peca Pekme, skočio je, zaljubila se neka bosanka u mene, on skočio odmah na mene, ja kažem, dečko, ja ti dajem slavu, neću, ja sam Sonjo, ja ne mogu da ti dajem slavu. A ko je ta bosanka? Ona se zove... Babejčka možda? Ne znam, crna, mala, sve ti... Da, da, Aleksandra. Aleksandra Babejč, da. Aleksandra, Aleksandra. Ona se zaljubila u tebe. Pa vidim da me voli, šta, odmah sam to vidio na prvi pogled. Conjo, evo tu su ti neki tvoji bivši cimeri iz nekog prethodnog realitija. Jesu. Kako ste se pozdravili, kakvi su i odnosima sa njima? Odlično, to su moji... Lakić je moj prijatelj, tu je bila i Aleksandra. Jest. S njom sam isto privatno ovako dobro. E, recimo, jesi ti bio u sezoni kad je bila i Kiki Star? Ne, ta sam gostovo. Gostovo, ne bi da pominjem taj reality. Dobro, pitam, mislim, to su ljudi s kojima si bio. Pa jesam, dobro, neću da pljujem u kuću gde sam bio, a i neću da ih pominjem, da ih dajem na značaju. Isto. Ja poštem sad PIT televiziju i to je to. Kiki je ni na nebu, ni na zemlji. Vidim da je nešto priča Conjo, ovo ono, da me pita da li volim ja, dolazili ko mene u kafiće ga sam držao, da li volim gej populaciju, da li sam gej, da to, šta, koga briga, kakve sam ja opredeljenosti. Pa ne, možda se i se svidati. Pa ja se svima svidim. Sonja, ne mogu da te ne pitam, negde bio si svedok Ivana i Jelene tamo u realitiju, kako ti se sada čine, sve ovo što se dešavalo između njih? Vidite, to nije, Ivan je bolestan čovjek. Ja sam ga dočekao na finalu. Ja sam očevidac u badanje makaze, znači u predelu ruke, u predelu dlana, dobro. U stanu, da li je šest kaplara gdje je obladinski brigada, slagat ću te u Novom Beogradu. Ivan je, oni su jako vršili pritisak da ja ne bi tamo ušao, ali tamo je, znaš, da je kadra, da. Tamo, ja sve znam i o njemu, da je uzima pare ovamo ljudima na TikToku. Ivan je čovjek bolestan. Voli da ga biješ. A šta se dešava? Impotentan je. I Jelena je imala tog fitness učitelja i ja sam vidio kombinacije kad je on bio u realityu, ko dolazi kao fitness učitelj, u stvari zgodan je, lep pomak. Je bio zategnut, znate kako. A kako to Ivan impotentan na dvoje deca? Pa kako možeš da popiješ 2 litra viski, ali rakije da budeš potentan? On kaže, ja sam plodan, jesi ako popiješ šampone i te stvari, ja ne znam. Čovek je ni na nebu, ni zemlji. Ja sam ga gotivio, ja sam mu pomogao. Vozio sam ga lepo, znači, ja sam skoro bio na red televiziji, pričao sam. Vodio sam ga direktno u urgentni centar. Neće da nas prime. Ja se vraćam,
kolima, žena pita ti se švalerišeš, rekao ne, vozim Ivana iz Bodenje. Ja se vraćam, idem niz Ugrinovačku ulicu, spuštam ga u Zemun. Ulazim u Zemun, on hvata kera i kaže, moja peka! Zamislite vi to, ulazim u policiju, kaže, nije kriva. I na mene se naljuti u mom restoranu, sedimo ja i Kristijan Golubović, on kaže, pogledajte mi ruke i kaže meni, smećar u jedan, ja dolazim kod tebe u restoranu. Ja ga isteram napolje, brš napolje iz mog lokala. I tu se posvađamo. Čekaj, ti si sad priznao, to jest otkrio zapravo da je Jelena ipak bila intimna sa tim fitness instruktorom. Jer je to Slađa Kuršelina rekla u Elite. Vidi, Ivana, ne može niko da zna bolje mene o Jeleni. Ne može niko bolje da zna. Jelena je devojka koja je, nju su zala svetla velikog grada. Ona je došla, ja nemam ništa protiv sela. Ali ima tu sve svoje šta Jelena. Jelena voli jake muškarce da bi dominirala, on ima kompleks Beograda. Ona hoće da bude u Butiku, Lafayette, u Tri Šešira, dajem primjer, na Dedinju, u Džeriju, razumeš? I to ona ima taj kompleks. Onda uzme Izabelu i krenu zajedno, znaš, idu oni, kao oni su poznati u Beogradu. A ja 22 godine sa najpoznatijim ljudima sedim u Beogradu, što Dedinje, što Senjak, što tamo, što vamo. Razumete? I tu je njima trn u oku da mene namese, da ne uđem tamo. Ali ja ću da ih rasklinkam i tamo, verovatno kad odavde odem, rasklinkat ću. Znači spreman si da uđeš u Elitu? Pa verovatno ću da ovdje ću izdominiram, da dignem televiziju na 350 stepeni više i da uđem tamo. Jer kadra što priča i on je tražio pare ljudima na TikToku. Ali je i dobijao, da ti kažem. Pa, ali dobio, ali kad je kvaran čovjek. Ako si kvaran čovjek, znači ja ti pomognem, ja ti kažem ne valja ti devojka. Pa bolje se smuje sa mnom druže, nego s devojkom s kojom ne možeš da budeš. Ne može, i ona bude s mojim drugom. To ću javno izjaviti s kim je bila, dok je bila s njim. Ja sam otišao onda u Frankfurt s kolima, pa za Minhen, ona je bila s njim. Pa to šta da se laže? Znači ja pričam, znači informacije koje su poznate. Ovdje ulaze još neki igrači, očekujem njih. Samo očekujem da uđu, pa ćete imati dosta materijala. A koga ćeš da raskrinkaš u Elite? To me zanima. Pa čekam da vidim, pa znamo svima. Čekam samo Maju Nikolić, da će da uđe i još pojedini. E to su moji drugari koji se... Jelena Golubović? A vidjet ću, Sjeca nema šta. Sjeca ako neke aparate igra ponekad, ako se setemo na aparatima i ona je svoja priča. Ona dole viđe me stavno, ja sam u Gavrila Principa dole na kafi svaki dan. Ona je u Karadžiću. A da, vi ste blizu. Mi smo tu blizu. Komšiluk. Ma da, u Komšiluk. Ona je u svom svijetu, ona je jako dobar igrač, kvalitetan igrač. Ali ima ona svoje mane, razumije. Hoće da bude u centru pažnje, što je dobro. Ona je iz porodice gdje su ljudi edukovani. Otac je bio poznati, radio na aerodromu i tako. Ali, Sonjo, hvala ti puno, puno sreće ti želimo. Hvala vama, ljubim vas. Što bolji plasman. Pa, idemo do kraja, ko Bog da. Pa posle idemo dalje tamo. Hvala ljubim ti. Vas sve.